Žirafe ne znaju da plešu. Žile beše visoka žirafa, vrata dugačkog i vitkog, jasno, ali kolena mu behu kriva, a noge tanke, tanke užasno. Dok god bi brstio sveže lišće, bio bi nepomičan ko stena, al čim bi nekud hteo da mrdne, tresnuo bi odmah na kolena. Svake godine je takmičenje, džungla pleše. I to već svi znaju, na koje afričke životinje dolaze da skaču i djuskaju. Kada je došao taj dan, Žile je bio vrlo tužan, jer što jes jes, on je bio zaista vrlo loš, ma grozan kada je u pitanju ples. Divlje svinje igrale su valcer, a nosorozi rock'n'roll vrelo. Lavi lavica plesahu tango, baš elegantno i vrlo smelo. Tad šimpanze počeše ča-ča-ča, latino fora igra je puna. U živahni škotski ples zvani ril uhvatilo se 8 babuna. Žile tada ka plesalištu krenu hrabro. Za njega nema problema, a lavovi počeše da riču videvši da se za nastup sprema. Hej, vidite Žileta smotanka, cerekao se životinski skup. Pa žirafe ne znaju da plešu. Jadni Žile, ne budi tako glup. Žile se na jednom zeledio, knedla mu je u grlu zastala. U pravu su, pomisli, očajno igram, osjećam se kao budala. Otišao je s mesta za igru, zatim krenuo kući polako. Nikada nije bio nesrećni, strašno tužan i usamljen tako. Nalete na neku čistinu tad, ka tamnom nebu glavu podiže. Mesec može da bude predivan, šapat njegov dubok uzdah stiže. Izvini, reče Žiletov znanac cvrčak i poče reći da bira. Nekada, ako si drugačiji, treba i drugačija muzika da svira. Slušaj vlati trave dok se njiše, oslušni kako drveće bruji. Za mene je najslađa muzika kad vetrić u krošnjama struji. Zamisli sad da samo za tebe postoji sklad što tišinu para. Ako ti to istinski poželiš, sve oko tebe muziku stvara. To reče i nasmeši se cvrčak, pa uze da svira violinu. I u čudu osjeti tad Žile kako mu u telu gubi težinu. Papci počeše da se mrdaju, a dugi vrat polako krivi se. Nogama sad po zemlji kruži, rep mu se vrti poput lise. Pružala je udove u stranu, okretala se žirafa sama, pa se premetnula u natraške i još se vinula ka zvezdama. Žile se osjećao predivno, kao da je sve došlo na svoje. Plešem! Ej, pa ja to stvarno plešem! Ja zaista plešem, vikao je. Dok je Žile igrao, sa plesa kako koja zverka bliže kroči, gledajući kako se uvija, zapanjeno bi širila oči. I povikaše svi, vidi čuda, ovo je san, gledaj tu divotu! Žile je stvarno najbolji plesač koga smo videli u životu. Kako si odjednom zaigrao? Objasni nam, tako ti nebesa. A Žile načini piruetu i nakloni se na kraju plesa. Zatim podiže glavu ka nebu i žeđ sa znanjem da im utoli reče. Svako od nas zna da pleše kad nađe muziku koju voli.